I dobrodošli u treću epizodu ove sezone. Prethodne dve su bile vrlo zadovoljavajuće, ali osjećam da će ova treća biti treća sreća. Znaš ti, Borka, šta mene čini srećnim? Šta? Naprimjer, kad mi je rođendan, pa dobijem poklon. A mene čini srećnom kada je tebi rođendan, pa ti napravim poklon. Ili, na primjer, kada dobijem poruku od neke drage osobe. Ili mene čini srećnom kada mi neko priredi iznenađenje. Jao, znaš šta me čini srećnim? Čine me srećnim ja sa slaninicom. Ja, mene torte i kolači. A na primjer, danas me čini srećnim ova košulja i to moja nova košulja. Pa i mene bi činilo srećnom tvoja nova košulja da je ispeglana. Pa dobro, kako da je ispeglana kad nemam peglu? Ja znam. Ako vam je majica izgužvana, a nemate peglu, obucite je najpre jastuku. Ako vidite da još ima prostora, ubacite još jastuka. Važno je da majica bude tesna jastuku i bit će ispravljena. Dakle, da se razumemo. Ako je majica tesna jastuku, ne treba vam pegla. A ako je majica tesna vama, onda vam ne treba ni pegla ni jastuk, već fizička aktivnost. Molim lepo. Ča-ča! Osmane, ne bih da budem nepristojna, ali mislim da i tebi treba fizička aktivnost. Meni? Ja tačno radim kako Gvozden kaže. Do kraja ove sezone ima da budem jak kao štraus. Kaže se jak kao bik. Ma ima da budem sladak kao sahir torta. Kaže se sladak kao med. A ti ima da pevaš kao hor bečkih dečaka. Kaže se pevaš kao bjela lala. Jo, Borka, što si dosadna, znam kako se kaže. Ali hoću da ti nagovestim gde ćemo da putujemo. Aha, čekaj, znači, štraus, hor bečkih dečaka, sahir torta. Znam, idemo u Austriju. O, tako je. 3, 2, 1, idemo. Austrija u Evropi. Bitno mesto zauzima. Velikane i otkrića ta država stvarno ima. Prvi kuvar su izdali, na mašini prvi šili. Prvi su leteli balonom, restorane izmislili. Mozart, Haydn i Franz Liszt i Strausa porodica, Schubert, Brahms i Freud, slavni austrijska to su lica. Mozart, Haydn i Franz Liszt i Strausa porodica, Schubert, Brahms i Freud, slavni austrijska to su lica. Za valcer i bečku šniclu osoba je čula svaka. Koncert za Novaka i hor bečkih dečaka. Izmislili saher tortu, Luna Park, Prater Plac. Od gradova tu su Salzburg, glavni Beč, Linz i Graz. Mozart, Haydn i Franz Liszt i Strausa porodica, Schubert, Brahms i Freud, slavni austrijska to su lica. Mozart, Haydn i Franz Liszt i Strausa porodica, Schubert, Brahms i Freud, slavni austrijska to su lica. I kad smo već kod Austrije,
tu smo i kod jednog pisma. Čekaj. Da nije to pismo stiglo iz Austrije? Ne, stiglo iz Indije. Da to pismo nije pisano na nemačkom jeziku? A ne, pisano je srpskom. Pa da to pismo nije doletelo balonom? Ne, nego je izvađeno iz našeg sandučeta. Pa ja onda stvarno ne znam šta to povezuje Austriju i pismo. Evo, sad ćemo da vidimo šta nam kaže Teodora. Draga plava ptico, zovem se Teodora Rapić i gledam vašu emisiju. Zabavni su mi eksperimenti. Volela bih da jednom pričate o Austriji, ako nije bila u emisiji. Let, let i crtež. Aha, mi smo u stvari otišli u Austriju po želji naše drugarice Teodore. E pa, draga Teodora, nadamo se da ti se dopao naš song. A sada... On vežba svakog dana, bar po 5 minuta. I zato je zdrav, izuzetno gibak i veoma jak. On je Gvozden. On izuva patike. Onda počinje da hoda, najpre na petama. A onda spoljnom stranom stopala. Najbolje od svega je što ovo može raditi i u društvu. I tako 8 do 10 puta svakoga dana. Zato zaboravite na mrzi me, sutra ću, ja, oh, uh. Jer u zdravome telu zdravije i duh. Baš želim da budem jak kao Gvozden. E pa onda možda mogu i da ti pomognem. Danas sam u goste pozvala gospodina Ribomira Zlatanovića, predsjednika Udruženja Zlatnih ribica. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama i hvala vam što ste nas pozvali u vašu emisiju. Recite mi, gospodine Zlatanoviću, vi ste direktor Udruženja Zlatnih ribica. Da li to znači da postoji i Udruženje Srebrnih ribica? Naravno da postoji. Postoji i Udruženje Bronzanih ribica, Bakarnih ribica i tako redom. Da li se ta udruženja razlikuju samo po boji ili... To je dobar štos, ali ne. Ne. Jer kao što je opšte poznato, zlatna ribica ispunjava 3 želje. Srebrna ribica ispunjava 2 želje, a bronzana ribica ispunjava 1 želju. A šta rade onda ove bakarne? O, plivaju, igraju vaterpolo, skijaju na vodi, ali ne ispunjavaju želje. Aha, to znači onda da se vi bavite samo zlatnim ribicama? Ja sam u stvari, što se može vidjeti po meni, jedan zlatan dečko. Dobar što sam. A šta vi radite kao direktor zlatnih ribica? Radim sve. Dobro, sve, ali šta to tačno podrazumeva? Pa da, kao što svi znamo, zlatne ribice ispunjavaju želje. Da. A jeste se pitali nekada ko ispunjava zlatnim ribicama želje? Vi? Tako je. Ja, razumete, ja sam na neki način zlatna ribica zlatnih ribica. Aha. Dobro što sam, razumete? Pretpostavljam da uživate u poslu. To je dobar štos, ali ne. Aha. Pa... Ja se na neki način u svom poslu osjećam kao riba na suvom. Pa... Kako to? Mislim, jesu zlatne ribice previše zahtevne? Mislim, ja sam sigurna da naše drugariće zanima šta je to što zlatne ribice žele. Evo, recimo, ponekad mi traže da zagrejem vodu u Dunavu. Što nije teško. Ponekad mi traže da ispričam neki vic, što također nije teško. Ali kada je voda zagađena, one potpuno polude. To je potpuno ludilo. Kako to misliš? Kako mislim? Evo, zamislite, jedna mi je ribica tražila, recimo, da je donesem periku. Hajde, periku, šta će ona s perikom? Evo, jedna mi je tražila lopaticu za sneg. Što ona može da radi sa lopaticom za sneg? Evo, pazite sad ovo. Da. Olovku. Zlata ribica piše. Ne, to je nemoguće. Evo, jedna mi je tražila čipkaste rukavice. Ove, heklane, razumete? Ali ovo. Ovo je potpuno ludilo, evo sad ću da vam kažem. Jedna zlatna ribica je umislila da jede samo zlatne šljokice. E. Ali šta će im sve to? Ko zna? Ne znaju ni one sami, jer shvatate, kada je voda zagađena, nije njima lako. Dobro, znači vi ste ovde danas da pozovete naše drugariće da ne zagađuju reku, je li tako? Prvo i osnovno je da ne zagađuju reku. I još nešto da vam kažem. Zlatne ribice, znate, imaju malo čudnu čud, razumete? Nekako su ograničene,
to je zato što su male i nekad... I nekad pomešaju kome treba da ispune želju. To je dobar štos, ali ne. Stvar je što one sve shvataju bukvalno. I onda dođe do zabune, razumete? A kako to mislite? Evo ovako, jedan primjer. Jedan dečak je poželeo zlatne ribice da se jedna Sofija zaljubi u njega. Ali nije rekao koja je to Sofija. I onda smo došli do toga da su se sve Sofije iz grada zaljubile u njega. Jel vi shvatate koji je to haos? Shvatate? To je potpuni haos. A koji bi onda vaš savjet bio za naše drugariće? Da pokušaju sami sebi da ispune želje. A ako im ne uspeva, i ako moraju na kraju da iscimaju zlatnu ribicu, neka budu precizni i tačni. Ne samo kod želja, nego i u životu. Hvala vam, gospodine Zlatanoviću, na ovom gostovanju. A vi, dragi drugarići, čuli ste. Nemojte zagađivati reku i trudite se više sami. Tako će se vaše želje brže ispuniti. I ja bih voleo da iskoristim ovu priliku, molim vas, da pozdravim moje drage prijatelje i kolege iz Udruženja srebrnih ribica i Udruženja bronzanih ribica. A bakarnih? To je dobar štos, ali ne. Dobro, mi pozdravljamo sva udruženja i idemo u... Lovno znanje! U pojam koji će im zadati magična mapa znanja. Šešir. Prvi šeširi pravili su se od perika. Ne baš. Prvi šeširi pravili su se od životinske kože. To je bilo još u preistoriji i ljudima su šeširi služili da se zaštite od kiše i vrućine. Prvi šeširi su se ukrašavali dlakama sa perike. Ne baš koliko ja znam. Još u antičko doba je počelo ukrašavanje šešira, ali ukrašavali su se prvo raznobojnim perjem ptica, a onda su počeli da ukrašavaju šešire draguljima, perlama, trakama i raznobojnim cvećem. Pre šešira ljudi su nosili perike. Tako je! To je bio slučaj, na primjer, u starom Egiptu, gde su ljudi najpre nosili perike, pa tek onda šešire. Da vidimo dalje. Ovo je lako. Postoji 15.000 zakona o nošenju šešira. Ne baš. Ne zna se tačan broj zakona, ali se zna, na primjer, da u jednom američkom gradu je zabranjeno igrati sa šeširom. A također se zna da je za vreme kraljice Elizabete I. postojao zakon po kome je svako stariji od 7 godina morao da nosi šešir nedeljom i praznicima. Znam. Izvučeno je 15.000 zečeva iz šešira. Pa, ne zna se tačan broj zečeva izvučenih iz šešira, ali se zna da je prvi zec izvučen iz šešira pre oko 200 godina od strane jednog francuskog mađioničara. Šeširi su nastali pre 15.000 godina! Tako je! Najstariji zapis o nošenju šešira datira još od pred 15.000 godina sa zida jedne francuske pećine. Tamo je nađen prvi crtež. Da vidimo dalje. Šešir čuva glavu kao kišobran. Ne više. Šešir je postao modni detalj još od antičkog doba, a u toku humanizma i renesanse to je naročito usavršeno zahvaljujući zanatlijama iz Milana koje se nazivaju milaneri. Znam. Možda šešir ima isti broj nabora kao kišobran strana. Pa... Ne baš, ali se zna, na primjer, da kuvarske kape tradicionalno imaju 100 uglova ili nabora, što predstavlja 100 načina na koje se može napraviti jaje. Kišobran je nastao po uzoru na neki šešir.
Pa tako je! Kišobran je nastao po uzoru na jednu neobičnu vrstu šešira koju su nosili korejski muškarci. Tri put led za našu posadu! Led, led, led! A sada 128 damskih šešira na zapad. Jao, od uvek sam volela šešire. A ja sam od uvek voleo kad se ljudi sretnu, pa u znak pozdrava ovako malo podignu šešir. Čekaj, šta to imaš ispod šešira? Pa imao si zeca na glavi. Ne, imam zeca u šeširu. Kad smo već kod toga, međutim, istraživanja su dokazala da više ljudi koristi plavu nego crvenu četkicu za zub. Izgleda da ja nisam čovek. Ju. E, konačno i ja da se složim sa gospodinom Dž. On nije čovek, on je davež. Pa dobro, svi smo mi daveži ponekad. Da, ali on je davež najveći od svih. Ja kad davim, pa to je pesma u odnosu na njega. E, da se zadržimo na pesmi. Zato sam ja danas pozvala u goste drugarići iz Omladinskog centra iz Žitišta da nam nešto otpevaju. Down, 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 down. Down, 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 down. Down, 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 down. Down, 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 down. Nije dotakla ništa što bi moglo da boli. Njene ruke su bele kao led. Njene misli su čiste, ona misli da voli. Ona veruje, veruje. Neće doći na jesen kada opada lišće. Neće doći u zimu kad je sneg. Nije imala razlog, nije imala kada. Da ostane, da ostane kraj mene. Kraj mene. Da li da verujem u to? Da li da verujem? Dobar dan i dobro nam došli u Plavu pticu. Hvala. Hvala vam što ste nas ovako lepo primili u vašu emisiju. Veliki smo fanovi. O, pa divno. Velika nam je čast da učestvujemo u vašoj emisiji i hvala vam beskrajno na pozivu. Nama je zadovoljstvo. Tako da imamo za vas neka pitanja, Osmane. Jeste, pitanje glasi. Šta je to akapela hor? Akapela hor, to je pevanje bez muzike koju mi stvaramo ustima i rukama. Aha, ako se ne varam, mi smo ovdje imali i beatboxere. A šta je to uopšte beatbox? Beatbox je jedna vrsta muzike koja se pravi ustima. Aha, znači kao neki ima ritam, ili tako, koji dajete? Aha, dobro. Pa mi ne možemo baš do... Najsjajnije to vam da vam objasnimo, ali ja mogu da vam pokažem pa vi ponavljate. Ajde, može. Da čujemo. Čekaj. Znajmo, kako se to vežba i šta je tu važno? Najvažnije je da ovo radite. Dobro. I vežbamo to samo, tako? Da. Dobro. A recite mi šta vi radite još u vašem omladinskom centru u Žitištu? U omladinskom centru spremamo predstave razne i imamo akapela hor, zato kao što ste i čuli danas. I imamo radionice na kojima svašta neke zadatke ispunjavamo i tako. Omladinski centar je mesto gde se mi skupljamo, družimo, zabavljamo i u isto vreme i stvaramo. A sada ide fantastičan teleport u laboratoriju i to na moj znak uz jedan beatbox. Može. 3, 4, sad! Uh!
Ja najviše volim kada se teleportam u laboratoriju, pa ti kažeš... Vreme je za novi specijalni eksperiment. Danas, draga Bočice, dragi drugići, pravimo splav. Splav? Da vidimo šta nam je sve potrebno. Najpre, dve plastične čaše, odnosno flaše, zalepite jednu do druge. Ja ću koristiti ovaj tečni lepak, a možete koristiti i jednostavno selotep traku. Kad ste zalepili ove dve flaše jednu za drugu, uzmete kocku. Ovu pretpostavljam i zalepimo je. Tako je, draga Bočice, kocku na flaše. I to bi bio prvi deo eksperimenta. Dobro, a šta je drugi? Čekaj. A drugi deo eksperimenta je slamčica i balon. Slamčicu stavite u balon i dobro zalepite kako vazduh ne bi izlazio, recimo, selotep trakom. Ili izolir trakom. Ili izolir trakom. Tako. Jer vazduh ne sme da izađe. Secni, ovde. Dobar. Samo da proverim da li radi. Radi. I sada, ovo što smo napravili od slamčici balona, zalepimo na vrh ovog našeg splava. I, draga Bočice, dodaj korito. Evo, izvoli. Tako. To ovako izgleda. Naduvate balon. Stavite splav u vodu. I on se kreće, wow! Pa Osmane, ovo je stvarno sjajan eksperiment, a još je bolje što ovo možete napraviti kod kuće, pa pustiti u kadi punoj vode ili, na primjer, u nekoj rečici. Tako je, kad jete se kupate, vidim. Ovo je stvarno fantastično. Dragi drugarići, mi smo došli do kraja još jednog leta. Možemo samo da vam kažemo da nam pišete na naše dobro poznate adrese, na našu Facebook stranicu ili na našu e-mail adresu. I šta kažemo na kraju? Let, let, do sledeće subote!